šta radi, ko je ovo fora? Komentariše mi, najnormalnije priđe, tako i to. Pa još pravo da imaš normalno mišljenje o nekome, pobogu. Najnormalnije, brate. Pancar, jesi ti primetio da ona tebe gleda? U to možda i mogu da poverujem. Jer sam ja primetila da ono... Ali ona je malo, mislim da je dekoncentrisana, ovako uzme stane, ovako gleda u jednu tačku, ja mislim da gleda u mene ili u Stefana, ona gleda kroz nas. To, mislim... Ma primetio si ti čem ćutiš, jaoj... Pusti, brate, neću da mi se pokreće tema, evo imam, ja imam djevojku, meni to ne... Evo, sve, meni, ma, samo sekund, evo, ti znaš... E, Mina je rekla sama, evo, reci okay, mi, jesi mi rekla ti bila jedno vrijeme kako si primijetila da dobro, neke određene. Da. Ti si mi to rekla. Jesam, ali ja mislim da ona tebi to ne, piše ono kao... Ne, to je bilo, okej. Okay. Da ti vrati jer ti nje ljubomore. Nije, nije, ali evo, ja mu nije. Kažem... Ne, ja sam mislila mi što pore i fazoni, da ona tebi namjerno, ti namjerno... Ne, bre, kakvi crni namjerno. Znaju, ko se igra neko s tim stvarima, oni u ljubavnom nekom odnosu, vi u vezi. Kaži Tara. Mi smo... A što Tara? Srimo isto je pore kad su Mate i ja u pitanju. Pre svega bih napomenula da je meni Mensur u jednoj situaciji kad sam njemu rekla da se ne pecka i ne bocka sa Matejom, da se ne svađa i tako dalje. Ovaj Dejan iskomentarisao da mu Mateja nije ni u malom mozgu, da on želi da se kači s jakim igračima kao što je Marko Miljković. Tako da meni je njegova igrica ovde i plan jasan. Samo što bi mogo eto malo promeniti da kažemo način na koji se kači na parove. Čekaj, isto čekaj, samo se kači... puno, izvini Tara, o kome se radi o tebi? O tebi. Meni o se radi. Čekaj, izvini, ja gledam u tebe, jel? Da. Čekajte, pustite me da kažem. Isto tako je pričao kako ja njemu namigujem preko stola, kako ga gleda pustimo. Da, jesi na kukove, da. Istu priču, ista što priča, što si radila, ista Tara, priča. I ne možeš spadaš smiješan, nego sjedi dolje i začepi usta, pod broj 1. Tič da mi pod broj 2, jeste, namigivala mi je ispred tebe, dolazi ovdje, namigivala mi je, jeste tako. Ne zanima me, ne možeš da se obraćaš tako, začepi usta i sve, ako... Voli me, kurac, voli mene, kurac, za tebe. Mene tek zabole, kurac, za tebe. Prvo ja ti kažem, jesi advokatu, ako ti neću reći, ovdje ne možeš da obraćaš devojci tako. To je te! Ti kako si divojka kao, jer je to 20 godina ponaša. Jesam ja ustala iz komentarizala nešto i jesam ti se vratila sa začepi usta. Ja tebi priliči kao moj munčin, jedno je bez dinara u džepu da se vratila. Da li, da, da li priliči djevojci od 20 godina tako ponaša? Druže, jesi ti svesan, ko si, šta si i kako to priliči toj djevojci od 20 godina tako ponašanje? Da li si ti svesan, ko si, šta si i kako to životi tako ponašanje? Da, naravno da jesam. Da, naravno, ti si meni rekla pička ti materine, ja tebi neću. Pusti, Marko, imate pravo ti kažeš ja tebi, kaže, naravno, nije nikakav problem. Ma nije nikakav problem. Samo vi pucajte, ja ću vas poklopim. Mene boli kurac. Mesure, kada si primetio da Luna gleda? Evo, samo sekund. Znači, Tara je tipičan fan. Okej. Evo, okay. Ali, ja, pa ona se uplela tu, pa, sad dobro, ne znam, da a ne, nisam bacirovac, kunem ti se u grob tatin, da me jeste gleda, da mi jeste namignula, no, da me jeste, mi se jeste nabacirovala, da me namjerno dolazi, da me namjerno dolazi, da me namjerno dolazi. Ja ti kažem da sam ja svesta kako ti, kako ti funkcioniš u poljetnom svijetu, da mi svesta kako izgledaš, da prviš ti nego kažem, ti mi ne moraš virovat, boli me kurac, da ima da pravo da radiš na oči. Ne, ali ja ti kažem, da ne bude u tom periodu to kad sam ti rekao, znači da te nisam lagao. Okay. Ajde se vratimo u Lunu, molim te, molim vas. Se Lune tiče... Kada si primetio te Luna gleda? Tara, molim te, od sada kada je klip za tebe, onda skačeš. On nema veze s tobom. Prisi ti Lunin advokat. Rekao si mi izvoli Tara. I Markov. Rekao si mi izvoli Tara, ja ne bih... Pa mislio sam na tu temu ćeš da pričaš. Pa na tu temu sam i pričala. Ne, pričala si o sebi. Ne, rekla sam da je rekao da je da mu Mati nije malo mozgu da želi da napade jaki igrače. Prvo, da se radi o Marku Miljkoviću. Da, rekao je da želi da napade jaki igrače, da njega to zanima, da se njegov reality igra. Da napade jaki reality igrač. Samo da ti objasnim jednu stvar. Ti jesi školovana osoba, ali si nezrela. Ja sam rekao što je meni rekao. Ne, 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 ja ti kažem da se ja igram i volim da se igram sa jakim igračima, a ne sa osobama kao što si ti i Mateja. Pa da. I mi niste u interesnoj sferi. Pa to je rekao. Ja se igram. Znači namjerno se kači na nikog. Ja se ne kačim namjerno na nikog. Nego? Ne, namjerno to ne radim. Nego kažem da ako neko želi sa mnom da se igra i prvenstveno ja sam neko ko voli da se igra sa nekim sa kojim imam motivaciju da se igra, sa nekim s kim imam motivaciju da se igram. Ne neko ko je ispod mene, Bože. Nego neko ko je možda... A gde si ti? Na kom nivou? Gde si ti? Molim te, u rangiru. Daj ona tračka, u baju, Bože, sedi tu ću ti smrdi. Sad vratit se na Lunu. I na to. Mina je meni u nekoliko navrata rekla, gledaj, sad oni mogu da se smiju. Ajde tiše samo, ajde sada tiše, sad okej. Sad oni mogu svi da se smiju, da se sprdaju, lako je sad prikrivat
to, zašto je onda Marko obratio pažnju i zašto je Marko vidio neke stvari. Evidentno je da je Marko ozbiljno ljubomor na tebe, to si gledalci vidjeli svi. Samo jednu stvar da vam kažem. Vidio da sam nemojte ja njega gledala. Da posjenjujete mene i da ne znam nija neke stvari, to ću vam sve doći glave. Ne, ovdje ću vas sve poklapat, vidjet ćete vremenom, sve ću vas psihički pojedinačno pobjedit, izuzem nekih ljudi sa kojima jednostavno ne želim da ulazim. Kao prvo, Mina je meni prva počela da prebacuje Lunu. Zašto? Zato što je Mina također provalila neke stvari. Koje Lunine stvari? Ajde. Da li je Mina? Evo, Mina može da ustane. Pa nek ustane i kaže. E, okej, okay, reći će, polako, šta je problem? Jesam ja Marsovac neki da nije... Da, ne, samo kaže mi, da li sam ja neki Marsovac i nemoguće je gledati u mene? Ne razumijem. Ja ne bih gledala, veruj mi, okay, za života. Okej, sam vjerujem ti, ali si zato gledala u ove sa kojim si možda Marka varala. Ja ne želim da se svađam i raspravljam sad sa tobom. Oni su vjerovatno izgodniji od Marka. Nema ili ti između ostaloga i od mene. Nema potrebu da se kačiš na mene. Okay. Znači, ne diram te, nemoj da mi smaraš i ti tvoja djevojka. Odjebite od mene. Znači, smarate me. Ja vas ne diram, ne komentarišem. Pa ne diram te ni ja. Ali mogu li da komentarišem? Imate previše vaših problema. Ja ne želim da komentarišem. A šta da radim ja? Jesam li ja krizao? Nemoj da mi se kačiš. Evo, vidim da si posljedno me ozbiljno se nakačio na mene. Ja kažem, nemoj to da radiš, ja tebe ne diram. Luna, nemoj ti da diraš Luna, mene. Evo, gledaj, Mesure, znači, ti ne bi rekao da nije gledala. Evo, ja previše sam Luna, problema, ne trebaš mi ja, ti još. Ja, kažem. Tvoja djevojka i vaša bolesna veza. Ne znam. Hvala za ime. Evo, gledaj, znaš što je najgore? Što i Mina sad neće da stane na moju stranu, nego ja ostajem sam da objašnjavam te stvari, a ja znam, provjereno da mi je Mina, ali ne mora, nema veze, okej. Bitno je da si ti primetio kao muškarac da ona tebe gleda drugim očima. Slušaj, evo, Mina, da, Luna je mene u nekoliko navrata, da, nije me gledala isključivo drugarski, vidio sam da me gleda očima. Govno se samo ne gleda. Pa to je drugo sad. Gledajte, samo Marko ti kaže sad. Prvo, kad je Mina, kad je Marko postavio onog dana pitanje, Mini, Mina, tu sam vidio da on samo želi da iščupa, da vidi da li postoji nešto i sa moje strane i da li sam se ja oslobodio na neki način, da li tu njemu prijeti opasnost. Ne znam. Znaš onaj dan kad si pitao Minu, Mina, imam jedno pitanje za tebe, primijetio sam da, kako se zove, da ne, zabranjuješ Mensuru da komentariše neke situacije, između ostalog i Lunu, vidio sam da mu je prebacuješ nešto non stop, pa bi ja da mi ti objasniš šta ima tu između vas, šta se tu dešava, šta si ti to primijetila i ono kao o tvom dečku i ono kao između ostalog je pitao je li ti dečko, kao jeste u vezi, samo da opipa da vidi kakva je situacija tu, znači, yes. Molim, je ti dečko? Ne, je li ti dečko pisao? Da ti nije, jeste u vezi kao. Da li ti je dečko? Krenulo je sve od kako se saznalo da on Luni liči na Veljka Ražnatovića, da je podsjeća i tako je krenulo to. Daj, Milo, ja to nikad nisam rekao u životu. Ok, evo se, ja samo da... To ste vi rekli, ja to nikad nisam rekao. Pa Marko je tada rekao, Luni, nemoj se praviš ludak. Ok, evo ja prihvatam, to je vaš ukus. Vidite, ja sam, znaš u čemu je veliki, znate u čemu je razlik između mene i vas? Iskrenosti, ja kad kažem da sam ljubomoran i da mi smeta, ja dođem u facu kao što sam Marku Miljkoviću govorio. Marko, meni, ja sam nekoliko puta ljubomorisao Mini na tebe. To je problem. Zapravo nije problem kod mene. Ja nemam problem da to kažem. Ali imam problem da me neko pravi budalom. To imam problem. Da mi priča jedno, da misli drugo. Ko je to? Pa ne, Mina, ne mogu da vjerujem da Mina sad neće da... Nema veze, ne mora. Ko te pravi budalom? Ne, Marko, samo ti kažem, okej. Znači, evo, sve i da sam ja neko ko ne govori istinu, zašto je Marko onda primijetio sličnu stvar? Evo, Jonče, ajde, kad se već pita. Ono, pita Marko, mnogo se pita Marko. Mislim, djevojka ti je. Da, mi smo tad bili u raskidu i vidio sam neke stvari, ali opet, ajde da kažeš, Luna je to radila iz inata, kad nismo bili... Kad smo spustili... Tara je to radila! Marko, moraš priznati da je on pravo onda. Ali kad smo bili u raskidu... I Tara radi iz inata! Ne kaže gledanje, ali baš preko Mensura! A zašto baš preko Mensura? To je bilo, ali ništa sad specijalno. A sad naravno da Mensur, vidim njegovu potrebu da se petlja i da se kači bez potrebe, to se vidi iz aviona dodatno. Znam da mu je to interesantno, ali Mensure, brate, ja ti predlažem, pazi, znači ako stvarno misliš da možeš da se igraš sa mnom,
Zvezdanom u realitiju, stvarno, ja stvarno ne bih voleo da ti veže mozak, da ti veže mozak u čvor, stvarno neće ti biti dobro, znaš. Ajde, evo, hoćeš ti ne, pa... Pa ne, ako ti misliš da, nemoj samo ti kažem, da nikad ja smatram da ti ja... ti kažem, nemoj nikog ja smatram da ti ja nismo na istom mentalnom nivou, niti imaš dovoljno samo kontrole da bi mogao da se igraš sa mnom, razumeš? Znači, možda, ajde probaj. Ja ti stvarno... Ako ti je interesant. Ja ti predlažem da se ne igraš. Da se maneš Lune i da se maneš... Ja si da se manem Lune. Da, da se maneš tih stvari. Da staviš tačku. Ja tebe ne komentarišem i... Pošto je vašu vezu ne komentarišem. A ja vašu vezu ne pošto. Minu, znači Mina, tebi se sad obraćam. Znam te 3 godine, jako ružno ako si ti ovo napravila. Ti vrlo dobro znaš kakva sam ja devojka. Da me ne interesuje tvoj dečko, niti gledam u njega, niti me zanima. Ni ti, ni tvoj. Ja sam više komentarisala njegovo gledanje prema tebi. Dok smo bili u raskidu, da. Treba da budeš ljubomorna. Ti znaš ko sam ja. Ja nisam temu tu pokrenula. To nisam ja pokrenula. Ali ja... Nema potrebe za ti. Isto i kao što si ti ljubomorna, ja sam... Ali Nina, ja ti... Ti nemaš na šta da budeš. To je samo ništa više. Ja sam... Ti nemaš na šta, veriš. S moje strane. Ništa više. Ti znaš kakva sam ja. Nema potrebe da se pravimo ovo. Ovo je toliko jedna fake priča trenutno. I toko... Toko niđe veze, verujte mi. Evo ja misliš sam da... Misliš ti da me... Pa se gubimo, moramo da budemo da te pričamo da lepo. Marko, da, objasniću. Marko je ta to iskomentarisao. Da, jeste, od toga je počelo sve. Žao mi uopšte što moram da pričam o ovome. Jedina situacija na kojoj mogu on kao da vidi to nešto, to neki povijed je bilo to kad sam je prišla WC-u, jer je bila moja pesma. Okay. Rekla sam, jesi se umorio ili jesi se ukakio, šta je bilo, nisam sigurna. Ovo ostalo što mesto priča su takve gluposti, okay, tako kačine na, ja imam potrebu da se kačim trenutno na Lunu, nemam dovoljno svoje podrške i nisam zadovoljan svojom vezom da bi se ja kačio na tebe. Da, treba mi, treba mi, treba mi podrška za opstanak. A čemu onda ovo? Čemu onda ovo? Pa evo ja ti govorim da ja nemam nikakvu korist od toga. A zašto to radiš? Onda. Zašto to radiš? Ti misliš stvarno da ja... Zašto što? Ja pored svega što sam ovdje živjela... Ona, što si ga gledala? Koji razlog? Kad sam ga gledala? Evo, on ne, kaže, svi nema kaže. Ti, Milane, to on kaže. Pa i Marko kaže. Ovdje svi mi možemo da... Ne, Marko je rekao za situaciju ajde, za WC. Ajde, da jednom kažem. Ajde, jednom recite ono što mislite. Da mi šta je bilo što je bilo. Ja sam to već rekao šta je bilo. Ovdje sam... Ja ne želim da se ponavljam. Nije poenta tu ljubomorisanje, niti bilo šta, nego jednostavno kao što nam ne treba... ja, meni jasno da mi ne treba ovo. Izvini, kao što nam ne treba priča Luni i meni, apsolutno nam ne treba ni kad je Jelena u pitanju, tako nam ne treba ni jedan mensur, apsolutno ni s njene, ni s moje strane. Ako sam, ja stavio tačku i na neke moje stvari, da ne pravimo sebi glavobolju, nije to ljubomora u pitanju. Da, ali mislim, ovdje okay, razlika što je Luna javna pravo, njega podržavala. Imate pravo da pričate da sam ljubomoran, imate pravo, ali ja prosto ne želim nikakve komplikacije u realitiju. Ja ne mogu da budem ljubomoran. Pa ne možeš ti da biraš šta ćeš ti u realitiju, nisi ti u svom realitiju. Nema, mislim, ono, to je meni stvarno... Glupo. Ovo sve što radite, vi radite. Ti si napravio priču s Jelenom. Imate... Ti ćeš do kraja da budeš viner. Ti se gledaš s Jelenom. Imate pravo. Ti si imao dogovore s Jelenom. Dobro, Milane. Luna je javno podržala Mesura. Luna ovdje je flertovala s Mesurom. Vidjet ćete kad izađete koliko imate klipova. Prestanite vi da pravite reality. Ovo je reality koji je sam za sebi napravio. Samo da završim. Ja znam da bi bilo... I ti to znaš najbolje. Znam da bi bilo top za reality da ja ljubomorišem do kraja na Mesura. Pa ti si ljubomorišao. Mi smo prekuće tamo na trenu. Ne, ja samo na taj način, stopiram neke priče. Normalno da si ljubomoran na Mesura. Milane, ja stopiram neke priče na taj način. Ja završio, ja sam završio, ja sam završio s Mensurom. Milane, ja sam Mensuru rekao, ako žele se igra reality, ja ću da mu vežem mozak u čvor, gde neće da, slušaj, gde neće da, neće moći da, gde neće moći da iskontroliše samog sebe. To je poenta. Dakle, ako misli da može da se igra sa nama i sa našom vezom, ne, da je ne, presitan je za te priče. Dakle, Mensure, ja ti predlažem okay, da nastaviš dresuru koju imaš svoju. Naravno. Da te ja ne bih dresirao. Naravno. Eto, to je moja. Možda ti dresiraš samo svoju djevojku da je daješ kao što je Mensur. Da je vrijeme. Kao što je vrijeme.
Zato što nam ne treba Mensur u našoj priči, tako nam ne treba ni Jelena, izvini Jelena. To je divojka, mnogo bolje od toga da su sve, ali dobro, nije ni bitno. Nije nikakva ljubomora u pitanju. I to je to. Ma, nije, okej. A imate pravo da pričate, ja sam ljubomoran. Šta je onda? Marko, što je Mina vama odgovaralo dok su Mensur i ona pričali lepo o vama? A kada je vidio neke stvari, da ga Luna gleda, samo to ne odgovara. Meni ne odgovara da niko, što se mene lično tiče, niko ne mora da priča lepo o meni i o mojoj vezi, apsolutno u ovoj kući. Apsolutno, ja sam taj tip, ja sam takva osoba da niko ne mora lepo da priča. Ja se ne sjećam da je on nešto specijalno pričao lepo. Nikad nije pričao lepo. On je pričao lepo o Luni. Nikad ništa. Znači, ja sam generalno bio u dilemi da li je on, da li je Đilkoš ili Mangup. Ali mnogi postupci su dokazali da si Đilkoš. Mnogi postupci tvoji. Pa mnogi. Odakle si? Pa guraš nos odakle. Evo pitajte odakle si. Guraš nos odakle. Iz Brusa, šta je problem? Šta? Odakle sam ja znači? Pozdrav za Brus, kak je to veze ima? Ti meni kada sam Đilkoš. Ja sam gradski momak, druže, gradsko dijete. O čemu ti pričaš se ljako? Kakve to veze ima? Gle, ja neću te vijeda. Ne zna ni šta je značenje Đilkoš. Gle, samo jedno sve da ti kaže. Veći šmekeri imaju na selu nego što si ti. Da, znam. Veći šmekeri. Šmekeri u pokušaju. Šmekeri u pokušaju kao što si ti. A ti šmekeri na baterije tvoje što misliš da možeš neke stvari da radiš. Samo izvolite. Sam si rekao prije neku noć, izigravaš šmekera. Tako da, Đilkoš iz bara, pozdrav za bar, ima mnogo prijatelja tamo, ima mnogo većih mangupa od tebe. Ajde, izmisli nešto novo, Đilkoš, to je tvoj epitet. Ti si jedan prestrašan Đilkoš koji misli da može... To je tvoj epitet, daj nešto novo. Koji misli da može da gura nos tamo gde mu nije mesto. Taksista, tako da, to je tvoj epitet. Ne brini se ti za taksi, ne brini. Krenuo na mene, Luna, ne na njega. Markova velika greška što je to veče uopšte bilo što komentarisao. I tamo na Tremu. On je dao veliki značaj sada Mensuru. Tiše dole. Mensur nije imao značaj bez Marka. Ti si se od te večeri upalio, tad ne prestao da komentarišaš mene, moje situacije. Okej, ajde. To je jako ružar, ja to... Tvoj veliki. Ako te pogledam ovako i kažem ti da nemam zlu namjeru uopšte. A što? Pa što radiš onda ovo? Pa što radiš onda sve ovo? Ne radim, ja ti kažem. Ja sam tvoju devojku savjetovala 100 puta da ti priđe da razgovara sa tobom. Luna, ja sam tu za vas. Nikakve zlu. Ne petaj se. Nemoj da me gledaš oči, zabranio ti je da me gledaš oči, izvinjam se. Meni je jasno, Marko njoj da do znanja, ne mora Marko njoj da naglasi jasno i glasno, ne možeš ti sa Mensurom to, ne možeš ti ovo, ne možeš ti ono. A Marko to njoj između redova objasni, oni su dugo vezi. Zanimljivo je da Luna napolju pre nego što je ušla nije podržavala Marka nego Mensura. Nisam ja podržavala Mensura, ja sam samo kad sam ušla ovde rekla da ima veliku podršku i pohvalila sam ga jer mi je napolju izgledao stvarno imao je kvalitete i znam koliku podršku ima i da, njihov nastup sam okačila. Nema veze, nije to... Milane, to je moja pesma. Slučajno, je sasvim moja pesma, eto. Glej, samo jednu stvar, Luna, da vam objasnim. Ja sam rekao ono što je bilo na klipu. Ja nigde nisam... Meni su drugi ljudi govorili, dolazili i govorili kako Luna... Kako me Luna malo drugačije gleda. Ne gledaju me sve djevojke, kao na primjer što si gledala ti mene ili ja s moje strane. Ja sam samo bio prijatan prema tebi. Neka sad, neka prdaviš. Ajde, neka bude da si ti bila prijatna prema meni. Ali nadprirodno prijatna. Luna, vidi, ajde, okej. Ti misliš da ja imam potrebno da se pičim s tobom sad, ne razumijem? Mene Mina poznaje, meni krivo što ona dozvoljava sve ovo, ja njoj to nikad ne bi radila. Ona se slaže s njim sad sve vreme. Kad je ljubomorisala nam... Kaže da je upravo. Ti ljubomorisala nam nasa, ja sam joj govorila da su... Za ovog dečka koji sjedi pored tebe je to večer rekla... ajde malo, dajte mi neko kao što je Mensur da me malo brani za stolom, a ne onoga mlakonju koji sjedi i čuti. Samo da znaš, to je tvoja djevojka rekla, tako da... Aj, sad neka nađe alibi za to! A pod broj 1, pod broj 2, oni su te, njeni su te pribovrijeđali, govorila se cala, nija! Tako da ona se peca na mene, a ne... Nikad nisam, bro! Okej, to je to što se mene tiče. Ja mislim da sam... Zmane, čekaj, Tara, samo da kažem... Ne, evo samo da kažem, a što se Marka tiče i ove priče, igram sa jakim igračima, ja sam sa Markom, izvini samo se, molim. Ja sam bio sa Markom u početku dobar. Ja sam s Markom u početku bio dobar, normalan. Znao sam da nikad s njim ne možeš da budeš previše dobar, ne smiješ previše da ga upoznaš sa sobom, zato što je on neko kome se jednostavno na taj način ne smiješ približiti. Jer će on kasnije, iako dođeš u bilo kakvu situaciju s njim gdje bi nešto mogao da iskoristi protiv tebe, što zna, što on radi vješto,
Jer je, ja se slažem da je on dobro... Da te ja pitam sada... Šta sam iskoristio? Ne, Marko, Marko, ne! Šta sam iskoristio? Kažem, ti nisi imao priliku. Pa šta lupaš ti, majke? Ajde, dobro, reci Milena, izvoli. Da te pitam u intervju kada si rekao da Luni treba neko ko će voleti na drugačiji način. Da li si na sebe mislio? Pošto mnogi napolju povezuju vas dvoje da ste isti... Bićeš moja reality igračka kao što je Brandon Orozović. Ajde, ajde da si igramo. Ajde, to Marko da nađe zanimanje do kraja. Udarimo. Milkoviću! Da nađe zanimanje do kraja. Kućo moja, ako misliš da ćeš se lako igrati, ja će ti lako... Gađa ću te tamo gdje te najviše boli. Udri, udri. Ako ćeš da si igraš. Ako? Gađa ću te gdje te najviše sine boli. Znaš kako? Ajde. Da nemaš pojma, pa na guzije, pa brate, vjeruj mi da pocijenjuješ, nemoj me pocijenjuješ. Jesi moj reality projekt. Prvo, okej, jesam. Yes. I bit ću. Bavi se mnome, molim te, ako želiš. Nažalost, a nije ti ja pametno, samo ti kažem. Tačku. Kad sam ja rekao, Tara, reći, ti ne. Tari, da ja želim da se igram sa jakim igračima. Mislio sam, nema veze, Tara, ajde iznesi sve što imaš u mene, ne kapiram. Ne, ja sam reka, nažalost, ja znam to. Reci šta, Tomović, hoćeš. Milane, ne, šta da kažem? Nego, moj brat, šta? Ajde, Mesura, ispričao si se, jeboga ti, ajde. Ne, moram da završi, zato što Mišković je shvatio, samo ti kažem, ja sam rekao da ja volim u raspravi da ulazim. Mišković ga mnogo voli, mora da se vrati na Mitkovića, ne može. A volim ga i Atrium. Volite Mitkovića prvo dan. A nema šta ti meni da objašnjaš, ti si meni jasan kao dan. Gle, a šta je? Ja sam prijatelj, ja sam prijatelj, apsolutno nije vaša priča. Nema potrebe da mi se unosiš u fazu. Ne unosi ti se. Ajde, nemo sedi iz kulina. Ne, pa ne, ajde. Ne unosim, samo pričam s tobom. Ajde, samo tamo. Možemo mi odavde da pričamo. Nema potrebe da se unosi. Nema problema. Evo, zagrli je. Zagrli, Mina, zagrli. Zagrli ga slobodno. Dakle, na svoje mjesto sedi i mani se Mikovića. Evo, ja ću da te pustim da sjedneš pored mine. Pa i da boravite 24 sata. Ne, nego ti si htio sedneš ovde. Gde si pošao ovde? Ne, nego da sjednem pored tebe. Pričaj sa mnom ovako. Samo da stani. Onda ustani i komuniciraj. Pitao te, smiješ ti njega da pustiš pored Lune 24 sata. On tebe sme pored mine. Tara i Mateja su, a zaboleo ga komentar Mirkovića pa su upalio. Ajde, samo nastavi. Ne, nego želim, inspirativno mi je da to komentarišem. Pa jako sam ti inspirativno. Baš mi čudno. Ali mi je nepotrebno, zato što meni je stvarno, zaista, Tara, Mateja. Koristila je da ide kako znam šta radim. Milane, evo! Ja sam se žela da saznamo gdje ja sam. Dobro je, alo! Mitkoviću, kad sam rekao da volim sa jakim igračima da sigram, nisam htio da sigram sa vama. Ovo je nametnuto jednostavno tako. Važno. Tako da ništa ja namjerno s namjerom radim. Ja mogu da se patalim i da se okanim vas. Lako, mene to ne interesuje. Ali mi pričamo o temi koja je pokrenuta trenutno. Nisam ja inicijator toga. Boga mi Šopić kao ovdje priča na tu temu. Ja sam znači, rekao. A ako misli, ako ti treba da se... Ja ne znam ko je bio na klipu, mislim. Ali. Šopićka, pa ja ti kao, okej, okay, ali te večer je pokrenuto ne od strane mene, Marko, nego od strane tebe. Tu je stavljena tačka. Dobro, ne mora, sad, Šopićka. Ne, gledaj sad, ja sam rekao za sve to što, šta je bilo, apsolutno krivim Taru, bole me kurac, nego slušaj me sad ovako. To, ti, tvoje rangiranje, ja sam nevjerovatno svestan.